temperature su skočile, da li su skočile i cene na ranđelovačkoj pijaci? Ne, ne, pazi, to znamo da su skočile temperature i to sve. I znamo da je nastala panika u narodu. I nije lepo. I nije lepo. I da ne otkrivamo sve šta i kako je. I gledaj da pomognemo narodu. Znači, ja ću ovde da budem, da se borim da ne odu gore cene. A to mogu da uradim i neću da dozvolim da odu cene gore. Neko ostanu na isto. I da je skinemo malo cene. Znamo šta je i svi kako je u gradu i svi to znamo dobro. Možemo li da čujemo koliko je krastavac, koliko je paprika, paradajz? Paprike su 100 dinara. Babura, šilja, zavisno ti, opet od kvaliteta, veličine i to sve. Krastavac, paradajz ide po... Paradajz ide 100 dinara, 80 dinara, 50 dinara, druga klasa. Šargarepa ide 50 dinara, krompir ide 50 dinara, lukac ide 50 dinara, kupus ide 30 dinara, karfiol ide 100 dinara. Da ne pričamo o spanaći, brokoli, ovo što je prodato, blitva, pešon i svega toga ima. Red kiše, red sunca, koliko ovo prija povrću? Pa, niko neće da kaže istinu, ali sa pojavom kiše uvek cenu idu gore. Kad je toplo vreme i sunčano vreme, cene spadaju. Ali ovo je kod nas obrano. A gde vi volite najviše da kupujete? Kod Gorana. Pa nema, to je jedini čovjek koji vredi ovde. A kakva je roba? Pa ekstra, prva klasa. Šta ste kupili danas? Krastavce, paradajza, svega pomalo. Ima li svega na pijaci? Pa evo, pogledajte. Srbi vole purenjake, po koliko se prodaju? Po 60 dinara. Kako ide prodaja? Super, ne može biti bolje. Smo jedini na pijacu s purenjacima. Dakle ste vi? Iz Orašća. Čini mi se dobro uspevaju ovi purenjaci. U plasteniku da, napolju ne. Pa ne može vremenski izdušo. To je još u februaru posejano, grejano. I ovaj, to je sad stiglo, inače nema, na njivama još je to rano. A kako ove vremenske prilike utiču na poljoprivredne proizvode? Za sad, za nas je dobro. Mi imamo šljivu, plastenike i to je. Ali, Boga mi, za ove ljude što imaju žito i kukuruze, nije dobro. A zato što žita su sada, ovaj, kad treba ljudi da rade i da žnjedu, ova vlaga, mnogo ima vlage, tako sam čula ljudi što predaju, a kukuruzi sad su super. A kad bude zapekla suša, kad bude treba da seca koren, ako bude suša, to nema ništa. To niko ne zna kako su. Grad bio pre neki dana, za tri put, za dva dana, dva put u selo Plaskovcu, u Topole. Da li će ovo biti povoljna godina za poljoprivredne proizvođače? Pa ako nastavi pomalo kiše, malo sunca biće, ali ako ugreje, da, ko što kažu do septembra, da neće biti padavina, bit će loš. Relativno je dobar kvalitet pre ovog grada što je bio pre 2-3 dana. Za sad je, ima tu oštećenja, ali nije opasno toliko. Da li se cene razlikuju od prethodne godine? Pa, po meni, i možda je malo za nijansu, veće su cene. Pojedine robe, breskve, to utiče zato što je nedostatak kajsije, nema kajsije i kajsije je skupa i zato breskva, ova rana ima cenu, odmah malo bolju cenu, jaču. Možemo li da čujemo i cene vaših proizvoda? Po krastavci idu 40, breskva 70, ova krupnija, ova sitna 30, šljive sam imao od 80 dinara, sad je ostalo nešto to sitno, ali... Ona je 80, višnja je 50, ovo su ove stare jabuke 30, buranija 120, marela 100 i tako. Šta ste kupili na ranđelovačkoj pijaci? Pa evo, danas salata na repertoaru krastavac i paradajz, neizbežan za ove tople dane. Kakve su cene? Pa cene su relativno solidne, do duše ima i različitih, ali treba malo obići, može da se nađe povoljno. Evo recimo krastavac je ovaj 30 dinara, prodaje 60, sad svim korektno. Koliko često vi dolazite na pijacu? Pa, bukvalno svake nedelje, odnosno nedelja mi je jedina slobodan dan, tako da tad obavezno se dolazi. Ide prodaja ove nedelje? Hvala na pitanju, danas odlično. Do, ako nije bilo, neke nedelje bude, neke nedelje ne bude, danas nije loše. Zadovoljni smo. Jeste malo vrućina, ali šta da radimo? Topimo. O kojoj ceni prodajete sir i kajmak? Sir po 300, kajmak 700, 800, kako s kim. Jaja 15 dinara.
tako. Šta aranđelovčani najčešće kupuju i u kojim količinama? Pa verovatno, pa kilo dva sira, pola kila kajmaka, kilo tako najviše. Retko neko ako dođe iz inostranstva što kupi malo više, inače ovi ne. Da li je teško napraviti sir i kajmak? Yes, koliko truda yes. i rada treba? Mnogo treba sad po vrućini, moraš sve u frižidere, a ako nema frižidera nema ništa, ali šta ćemo, radimo, nešto moramo od nečega da živimo. Dakle ste? Iz Krćevca, od Spasića. Tamo dobra trava za krave? Da, dobra trava, nema đubreta, nema ništa i onda lepo. Sve što imamo kvalitetno je.